Ovo je jedan od najvažnijih skupova koji se ove godine održava u svetu u sistemu Ujedinjenih nacija. Srbija je izuzetno aktivna ovde na ovom skupu. Mi se u neku ruku nalazimo i u centru pažnje, pošto smo izabrani da predvodimo Generalnu skupštinu iduće godine, a ovo je skup Generalne skupštine na najvišem nivou. Mnogi predsednici, mnogi ministri spoljnih poslova prilazili su našoj delegaciji, čestitali. Iduće godine ovaj skup će biti održan pod predsedavanjem Srbije. Trenutno smo u razgovorima oko toga gde bi on mogao biti održan, ali u svakom slučaju Srbija ima jedno novo mesto u sistemu Ujedinjenih nacija. Srbija ima jednu novu vrstu značaja. Mi smo danas neko koji predvodi pregovore oko toga kako će se ovaj skup održati sledeće godine, šta će mu biti tema, kojim putem idemo napred. Mi smo jedna mala zemlja, ali zemlja sa ugledom i imenom u sistemu Ujedinjenih nacija. Pre toga još na primjer